Mi sada prelazimo na neki vid zabave, rekreacije, pa evo, Ena će nam naša reći kako bismo sve to mogli da upakujemo i lepo da nazovemo. Vidimo da se ona zabavlja. Sve popularniji vid zabave i za odrasle, verovali ili ne, jesu trampoline. Nekako za decu nam je to i logično i navikli su, ali evo, vidimo da i mi odrasli možemo dobro da se zabavimo. Jeste, nećemo više ništa da dodamo. Ena, ti ćeš nam ispričati kakav je prvo pod jedan osjećaj skakati na trampolini. Nisam skakala pa jedno 30 godina, sigurno po tome. Dobro jutro, drage koleginice. Osećaj je fantastičan i eto, preporuke, apsolutno da... Sad moram da stane malo, pošto sam dekoncentrisana, eto, ne mogu da radim dve radnje u isto vreme. Kad je ovakav, na primer, dan, ne znam ni sami sa šta je, kiša, sneg, nije lepo vreme i možda osjećate da nešto i niste baš raspoloženi, apsolutno bi možda trebalo da probate ovo i da vidite koliko će to dobro uticati na vaše raspoloženje. A moram vam reći da je ovo za mene posebno uključenje, zato što, eto, svojim primerom želim da utičem na vas, drage koleginice, i na vas par stotina hiljada koji nas gledate, da razbijete svoje strahove. Naime, ja sam imala veliki strah od trampolina jer sam pre 15 godina imala povredu na trampolini i onako baš sam dugo imala taj problem i mislila sam da više nikada neću stati na trampolinu. Osjećala sam baš veliki strah i eto danas sam odlučila da uđem u klinč sa svojim strahom, te tako, dragi gledaoci, sledite moj primer, nemojte se bojite, nego od čega god strahujete, vi se s tim izborite. Evo, ja ću to tako danas da radim i u razgovoru sa dragom, jup, malo sam se zadihala. Tatjanom Subotić ćemo da porazgovaramo malo o ovim trambolinicama i na to i o tome kako one sve mogu da utiču na nas. Dobro jutro, Tatjana. Hajde prvo da krenemo od ideje kako ste vi došli na tu ideju da otvorite jedno ovako mesto u Novom Sadu. Dobro jutro. Pa u suštini, da kažemo, osnivači samog ovog parka nisu ljudi odavde, znači oni su Rusi i gledajući primere, da kažemo, iz inostranstva i celog sveta, oni su došli na ideju da otvore nešto ovako originalno i ovde. Generalno, sama kultura korišćenja trambolina u Srbiji do tada nije ni postojala. Sad se širi polako koncept, ima ih po Srbiji par komada, ali generalno je to samo ideja iz inostranstva došla. Da, spomenula sam onu moju povredu. Opet kažem, to je bilo pre 15 godina i verovatno trampolina na kojoj sam ja skakala nije bila ovako kvalitetna i od ovako dobrih materijala, ali uvek ćemo da razmišljamo, mi koji dođemo možda ovde po prvi put, da li postoji neka opasnost, da li se možemo povrediti, koje su to možda najčešće povrede koje se dešavaju? Pa u suštini, ako da kažem, naši klijenti poštuju pravila da verovatno hoće za neku povredu je minimalna. Tokom boravka, da kažem, u trambolini konstantno su tu dva trenera sa ljudima koje zagreju. Na početku uvedu u trambolinu, objasne pravila, pokažu recimo koji su skokovi ispravni ili ti neispravni. Tako da u tom slučaju, ako se sve poštuje, kako je rečeno, jako su male šanse. Dešavaju se povrede u smislu kada odrasli ljudi dođu kod nas, ili, ajde da kažemo, već i neka grupa od 14-15 godina iz razloga što su oni već veliki, neće da slušaju pravila i u fazonu su, pa ja skačem svaki dan. Ovo je apsolutno druga grupa mišića koja se koristi od bilo koje svakodnevne aktivnosti inače. I onda nikad dođu ovde ne očekuju da će možda da doskoče nezgodno. Eto, to je neka i povreda koja je najčešće nezgodno se doskoči, malo se zglob iskrivi, ali ništa više od toga. Spomenuli smo mišiće, te da li ovo dobro utiče i na mišiće, odnosno da li se ovo može praktikovati kao neki vid treninga i fizičke rekreacije? Pa u suštini može. Videli ste svi po Instagramu, TikToku, sigurno one lude treninge na trambolinama, one fitness sa ženama. Mi imamo uključen kao redovan fitness za žene zato što upravo to. Drugi mišići se koriste, ovo je kondicija, jako lagano deluje kao prvih 5 minuta, kao Ja sam super se lagano. zadihala od 3 skoka. Tako sam i ja kad sam ovde krenula, kao wow, ovo je lagano šta skačem ja normalno. Međutim, ovo je stvarno jaki treninzi. Postoje prilagođeni za početnike, naravno i za neke naprednije. I imamo same treninge akrobatike. Akrobatiku preporučujemo deci već od 5 do 6 godina uveliko da krenu, zato što u tom slučaju oni generalno vežbaju svoj balans, ravnotežu, pokrete neke, oni uče salto. Generalno, od samih osnova kojih uče u školi, smislu kolut koji oni nikad neće savladati pravilno,
to kod nas sve ide po redu do nekih naprednijih nivoa. Kod nas su reprezentativci gimnastike, akrobatike zaposleni, tako da imaju apsolutno stručnu pomoć ukoliko žele da krenu na neke personalne treninge. Spomenuli smo dečicu i da oni ovde apsolutno mogu da budu bezbedni. Te bih onda se osvrnula na neku starosnu granicu od do, ko se može da dođe? Pa u suštini, deca od 3 do 7 godina mogu da dođu. Znači, 3 je nešto najminimalnije, ali do 7 godina moraju ući sa svojim roditeljem, starateljem unutra. Bitno da je zapravo osoba preko 18 godina. Imamo situacije gde su u fazonu, pa pričuvat će ga sestra. Sestra se zaigra, tako da mora punoletna osoba i deca do 10 godina moraju da imaju isključivo pratnju samo u objektu. Znači, ne mora roditelj od 7 do 10 godina bude unutra, ali može sedne u kafić, da popije kafu, da nadgleda decu i na kraju ostatak dece može samostalno da skače i da boravi. A u suštini, problem je samo što svaki prvi put kada dolaze deca moraju povesti staratelja sa sobom kako bi potpisali ugovor o pravilima i na kraju oni u narednih par puta mogu samostalno da dolaze. Da li ste možda vodili evidenciju ko vam je najstariji ovde bio skakač? Da. Da, zapravo jesmo. Imali smo jedno vreme redovne dolaske od strane jedne gospođe sa unukom. Kad kažem sa unukom, znači unuka je imala tipa 10-12 godina, a gospođa je sigurno imala 60 godina, tako da je jedan od najstarijih skakača. I tu su bili redovni dolasci i definitivno je bila omiljena iz tog razloga. Odlično, znači može i tako. E, a ovde vidim nešto što mi je jako interesantno. Da li mogu da zamolim samo da mi se pokaže šta je to? Ovaj deo na trambolinama je reaction game. To je najbolja varijanta kada se dvoje takmiče da mi njima napravimo neku atmosferu. Zapravo je cilj igre da se stiskaju ovi tasteri, znači poenta je, sad da ne skačem puno, poenta je koliko se puta klikne i za koje vreme. U isto vreme. Ja, što je to meni zabavno. Samo moram ja jednom da pritisnem. Sad se, aha, dobro, crveno mi je lako. Ja, što je zabavno. Dobro. Aha, sad ovaj ovde, ovde je sad ono što kad pričamo o strahovima. Onaj gore ne znam kako bih baš dohvatila, ali evo, ide mi dobro. Aj, sad ću i ovaj. Evo ga, dobro je. Možemo se potakmičiti, ništa se ne sikiraj, ali generalno, znači, to je varijanta za neko takmičenje međusobno. Druga varijanta takmičenje sa ove strane što imamo gredu. To je zapravo... Samo ovako, Da. To je zapravo i najbolja varijanta na rođusima kad se oni takmiče, jer imamo kao one sunđeraste balvane i onda se oni kao takmiče ko će koga da obori. To su te neke takmičarski delovi kod nas. Pričali smo da dobro utiče na naše telo, jel tako, i na zdravlje samim tim. A kako utiče možda na naše mentalno zdravlje? Da li će uticati nekako ovo na naše raspoloženje? Pa, definitivno da hoće. Pre svega sam, da kažem, prvi utisak ljudi koji dolaze kod nas, mi smo mlad tim, ovde se rade mladi nasmejani ljudi i samim tim čak i ako dođe neko ko nije baš u modu, pa definitivno će se raspoložiti, uvek je dobra muzika, dobro zezanje kod nas, tako da samim tim je već bolje. E, još kad uđe unutra, pa krene da skače, definitivno će zaboraviti i na probleme i na neke ono stvari koje su ga možda mučile tog dana, je loše jutro, tako da raspoloženje je definitivno ovde popravljeno. Redovno opet izbacivanje negativne energije je jako bitno, tako da... Kad smo spomenuli to loše jutro, evo, nadam se da je našim dragim gledalcima ovo jutro bar malo ulepšano ovim što smo im ovde prezentovali. Tatjana, na samom kraju razgovora moram primetiti odevna kombinacija uklapanje boja, izuzetno mi se dopada. Kao da smo se dogovarale, a zapravo nismo. Mogu da zamolim samo da... Da. Drage koleginice, vidimo se u nekom narednom uključenju. Tatjana, doviđenja. Doviđenja. Jao, pa divno. E, svaka ti čast. I nasmejala si nas i donele ste nam baš lepe korisne informacije i dali nam ideju kako da provedemo ovaj snežni, možemo reći, dan napolju veja, ali ćemo se i tekako ugrejati, razdrmati i svoj organizam nekako oporaviti. Hvala našoj Jeni na dobroj današnjoj ideji. Nadamo se da su i svi gledalci i uživali i da su se lepo nasmejali.